Čekaj. Digni ruku kada krećeš. Ajde. Digni ruku. Ajde, digo sam, ajde. Digo si ruku. Ajde, krenu već 7 sekundi, već 7 sekundi. Ovdje smo ja i Jela. Spremamo, šta spremamo, Jela? Milkshake. A kakav to milkshake? To je neki specijalan milkshake. Čokoladni. Čokoladni. Treba ti Volcano frikom čokolade sladoled. Of course. Inače, Eli živi... U Americi. Dobro. U kom gradu živiš, Eli? San Diego. Odlično. I šta se tamo jede? Gdje se tamo burgere i sladoled. A o zdrave hrane se jede nešto? Ne. Ništa se mislim, jede. Ja jedem zdravu hranu, ali koliko ima kioske u Beogradu ima neki... Da, vidi se. Eto, dobro. Znači, staviš... Šta stavimo? Baš puno... Čega? Sladoled. A, dobro. Ovaj čokoladni sladoled treba još malo. Trebali smo stavimo i Nutelu, međutim, nestalo nam i Nutele. Imali smo jednu... ovaj teglu Nutele u kojoj se nalazi voda u frižideru, pa smo pomislili da će nam koristiti, međutim, ništa od toga. I onda treba ti malo hladno. Malo hladno. Hladne vode. Hladna voda je u Nuteli. Ne, gde je mleko? Hladno. A mleko? Evo ga mleko, izvolite, mleko. Da. Hoćemo puno mleka da stavimo. Ne samo malo mleka, zato što hoćemo da bude gusto. Dobro. Može neki fidžet u sto? Toliko bude. Samo malo. Šta radimo sada? I onda trebaš trebamo da blendiraš to. Može blend. Ok, samo da vidimo. Može, jeste, stavimo. E, Luka. Da. Se, Luko, nemoj da slikaš slamke. Da, slikaš Luko. Sve to. Evo ga, Luka. Evo ga, Luka, očeta. I, za šejk ćemo staviti ove specijalne, viš ove velike. Ne, treba nam ove. A, treba nam ti. Ti su nam čisti? Šas, jes. Gdje su? Nis. Onako. Treba ti dve čaše. Inače, Eli je iskusna domaćica i svoje potiće stavi na TikToku, je li tako? Da. Na kom nalogu? Nika. Zove se... Zove se? Ellen Mikić Frank. Ellen Mikić Frank. E, tako, nije se čuo. Samo stavljaš unutra. Nismo izgledali previše. A, dobro, malo je ostalo možda neki grudvica. Ali dobro. Dobro, stavimo to. Dobro. Ajde da vidimo ako će Luka da prospe. Da, sad ćemo Luki da damo da on odnese te čaše. Tamo ne, da treba. Ja mislim da će to biti sve super. Hvala. Da vidimo kakav je ukus. Ajde, recite da li važno. Ajde. Dobro. Evo ja ću vas snimati da vidimo kakav je to ukus. Znamo da imamo. Da imamo šta kažete. Da imamo Lukina faca. Delo je zadovoljna. Da imamo Ela. Ovo svaki dan bar. Onda, to je cena prava sitnica. Uzmite jako sladoled. Jako dobro. Jako je dobro, dobro. Jako, jako, jako dobro. Ako... U redu. Ali ako obožavaš čokoladu, moraš da staviš Nutelu. Znači, tvoja preporuka je Vulcano, kako si ti to pročitala, izvini, može još jedan put? Vulcano, frikom čokolada. Dobro, šta još stavimo? Mleko i Nutella. Mleko i Nutella. Molim te, Luki, za svaki slučaj ako neko zaboravi, da postuješ ovo ispod kao sadržaj. Eto, toliko od nas, pozdrav drugari! Vidimo se sutra! E, sa novim receptom, važi, ćao!